Boris, vi ste Markov glavni trener i sa njim ste putujete na turnire. Možete li nam reći kakve su utisci sa ovih posljednjih turnira i kako ste zadovoljni? Pa evo ovako, sa Markom sam krenuo od prošle godine od Orange Bowl-a, tu je igrao sa konkurencijom dve godine starije od njega, tako da odigrao je treće kolo Orange Bowl-a, što je bilo ok rezultat u tom trenutku. Jel to beše decembar? To je bio decembar, kako se zove, 2016. Sad u 2017. išli smo u Brazil, trebao je da odigra jednu A kategoriju i jednu prvu. Nažalost, na toj A kategoriji se bio razboleo, ali ovu prvu kategoriju Banana Bowl to je osvojio, odigrao je jako dobro, dobio je dobre igrače i pomakao se na rang listi. Posle toga smo nastavili, odigrao je prvu kategoriju u Hrvatskoj, u Vrsaru, tu je odigrao četvrtfinale. Posle toga igrao još jedno finale u Francuskoj, dole na jugu i sad smo se nedavno pre par dana vratili iz Italije. Odigrao je jednu prvu kategoriju, odigrao u Santa Croceu. To su u tom, da kažem, juniorskom tenisu jako poznati turniri, tako da u Santa Croceu odigrao polufinale. Na Bonfilju je stvarno zabeležio jako dobar rezultat, jer sa starijima od sebe u generaciji je odigrao, uspio da zabeleži finale, što je jako, jako dobar i važan rezultat za dalji njegov napredak. Sada znamo da Marko još nema 17 godina, ima 16 i pol. Šta sad sledi, kako će izgledati taj prelazak na profesionalni nivo? Pa, ajde da kažem ovako, znači kroz juniore, kroz ovaj juniorski tenis i kroz te turnire Marko se potvrdio ušavši u prvih 10 na svetu u ulaznoj godini, to je jako veliki uspeh i ajde da kažem postigao je taj neki cilj koji je da kažem zacrtao i tako dalje, ali najvažnija stvar je sada da pokuša Grand Slamove, jer tu se skupljaju, da kažem, najbolji juniori i konkurencija je veoma jaka, tako da odigraće juniorske Grand Slamove i krenut će lagano sa profi turnirima, sa futuresima. Veoma važan deo za napredak kod mladih igrača je svakako da ne juri, da ne igra jako puno turnira, nego da ima vremena za napredak, da odigra po neki futures i da proba da zabeleži što bolji rezultat. I onda da povećava broj turnira, smanjuje broj nedelja treninga i samim tim da se diže na listi. Da, i za to je verovatno potreban što uspešniji nastup na tim Grand Slamovima juniorskim, jer onda ne mora da igra toliko turnira ako tamo... Pa po meni više mu nije ni nešto posebno važan ranking, znači važno mu je da odigra, da može da uđe u glavnu konkurenciju na skoro svakom turniru, na svakom turniru koji bude odlučio da igra, mada to će biti uglavnom Grand Slamovi i negde početkom, ajde da kažem, sledeće godine tu se negde obično kod uspešnih juniora i završava ta neka juniorska konkurencija i dalje se prelazi na futures nivoe da se što pre, da kažem, ugrabi neki bolji ranking da bi mogao i neki challenger da se odigra i tako. Da. Želimo vam zajedno sa Markom što više uspeha i da se ostvari sve, svi teniski snovi. Hvala. Aleksandre, možete li nam reći koliko dugo radite sa Markom i znam da ste i da putujete sa njim na turnire. Kakva su iskustva sa nekih skorašnjih turnira? S Markom radimo skoro 4 godine, će biti u oktobru. Putovali smo, sad smo bili u Francuskoj, prvoj kategoriji ITF-a i izgubio je u finalu. Odigrao je odličan turnir i u finalu je ovaj dečko stvarno bio bolji, Maki se trudio, svoj maksimum je pružio, ali titulu mu za malo izmaklo. A kako ste zadovoljni sa njegovom formom i da li... Pa mogu da vam kažem da stvarno diže iz meseca u mesec diže formu, nivo igre baš dosta. Jer on još uvijek ima 16 godina. Da, ima 16 godina i posljednja dva meseca je stvarno dosta napredovo i loptica mu je mnogo oteža. Tako se kao. Ništa, hvala i njemu smo poželjeli sreću na Roland Garrosu, pa eto i trenerima da vas dobro predstavi. Hvala puno. Hvala.